izgledate kao devojčice, zaista. Hvala puno. To je zaslužen za vašu kampanju. Ja. pa dobro, ja koristim priliku kad sam vani, onda kupim ono nešto što mi se dopadne, a imam takvu pesmu koja je ovako malo da može da se pleše i onda mislim da mi je adekvatna haljina uz pesmu. Da li se nadaći da ćete pobediti na ovom festivalu? Pa ja mislim, svi koji se prijave da očekuju pobedu, mislim, bez lažne skromnosti, ali sada, eto, tu je žiri, 100 ljudi, 100 čudi, vidjet ćemo kome se šta dopada, ali u svakom slučaju, nadam se da će pesma biti hit, malo je drugačija, posebna i zove se Ja volim život. Šta vi najviše volite u životu? Pa volim sve lepe stvari, volim dobre ljude, volim cveće, volim lep život, lepu kuću i sve lepo, eto. Na što onako na radio trošite novac, recimo, to garderoba ili šta je? Garderoba, da. Dobro, drugi poroka nemam, u stvari, ja mislim da nije ni ovo porok, ali eto, obožavam krpice. Od malena me je mama uvek oblačila, sređivala i tako, i to je nekako prenela i na mene, i onda ja ne mogu, a normalno na svaki nastup, da moram da imam i posebno drugu haljinu i tako, pogotovo sad kako je YouTube kanal, kako da se pojavimo dva puta u istoj haljini. Da li vam je Barbie bila inspiracija kad ste birali haljine? Pa, ja volim jednostavno svaku vrstu. Volim da budem i sportski elegantna i tako, a eto, biram haljinu po pesmu. Pa mislim da mi ova haljina odgovara, niste čuli pesmu, ali čućete uskoro. Kako zaista fantastično izgledate, reći se za vaše godine, ali nećemo reći koliko. Kažete mi, što radite na sebi, da li vežbate, kako se hranite da prosto uspavate da držite liniju? Pa dobro, svi znaju da ja imam svoj restoran, pa sad normalno u svom restoranu, Bosanska kuća u Sarajevu, pa dođite ako niste bili, mnogi su posjetili i svima se jako dopada. Uvek sam vodila dobro, bila sam i kao srednjoškolka i sportista i tako, volim da plivam, evo nedavno sam se vratila iz Dubaja, eto imam još bojice, volim, eto kod nas kad je hladno, koristim priliku da odem vani, pa imam i kući bazen, najviše to, i vodim računa, pa nije samo da nekada bi poželjela da pojedem i dva parčeta torte, ali se odreknem, znači dobar karakter imam i tako. Pa ipak, zarad scene, ipak se mora imati malo i linija i sve, mada nevažno je, uvijek je važna samo pesma, publika je ta koja odlučuje na kraju, ali nekako se ja bolje osjećam psihički i fizički, ako imam onako malo bolju liniju, jer da vam otkrijem tajnu da, na primjer, bilo gdje da putujete, do broja 40, haljine imaju super dizajn i šta ja znam, a već preko 40, ono, kako kažu, babski, znaš. Mada, eto, ja tu pripadam, ali eto, malo, ne dam se. Da pređete brojite. Da. Branka, kažete da u vašem restoranu, da li ste ugostili nekad poznate ličnosti, da li vam neko duguje za hranu? Ne duguje mi, svi dođu kod nas, pošto kao što znate, moj suprug Sadik Pašić je bio nekada najpoznatiji menadžer, sad je uglavnom u restoranu, mada je restoran moj, imamo mi je dobro dva, svi rado svrate, evo malo pre me sad zvao baš Saša Dragić, pa je slušao moju pesmu, mada imam još jednu novu i oduševljen je, tako strašno mu se dopada i eto, srećna sam zbog toga. Mislim, svi dođu, neki dođu zbog mene, neki zbog Paje, jer on je sve vodio, te pevače, počevši od Bijelog dugmeta pa nadalje, i onda svi rado dođu da isprobaju naše specijalitete, a i da nas vide, jer normalno nikome nije ostao dužan, uvijek je svima pomogao. Da li su vama ostali dužni? Nisu, ne, uvijek su sa mnom super. Kako kažu da su na estradi najveće škrtice, vole da jedu za džabe? Pa nisu, ne, ja volim, i kao i moj muž, da ugostimo i bilo ko da dođe ili iz vašeg posla ili bilo ko da dođe kod nas, mi iz našeg branše i tako, mi sve ugostimo bez da oni plaćaju, ne dozvoljavamo jednostavno to. Da li ste pristalice plastične ili estetske korekcije? Pa ne, ja lično to ne volim, normalno treba se negovati, ali mislim ono, ko voli, nek izvoli, mene je prosto strah da nešto ako vas recnu, šta može da bude neki nervi, onda se iskrivite. I normalno je, pa svi znaju, toliko sam godina na sceni, evo preko 37 godina, znači od početka me neki prate i glupo bi bilo da se ja sad pravim da imam 20 godina. Mislim, lepo je, svako vreme nosi svoje breme i normalno lepo je i stariti i dočekati fino i te
godine, onako, ja kažem, ja ću pevati dok me služi glas, a hvala Bogu, mislim da će još dugo, zato što ne pijem, ne pušim, i onda, kažem, ja živim dok pevam. Kažu da vas se mnogi kolege plaše, jer vi znate mnoge tajne estrade, ali to je istina? Pa ne, ne znam zašto bi me se plašili, mislim, ja nisam ta, nikada nikome nešto loše nisam rekla, pa i ako nešto i čujem, to sam ja čula. A da li ste imali možda dodirnih tačaka sa crnom magijom, da vam je neka koleginica bacala? ne znam, i u to ne verujem uopšte, nikad to ne postoji, ne. Kada ste na javnoj sceni, mnogo toga se promenilo, posebno dres kod pevačica. Ranije kada ste nastupali, nekako to je bilo u dugim haljinama i tako dalje, danas više to nije tako. Pa kako komentarišete? Pa nije, ima. Ja kad sam počinjala, bile su moderne mini haljinice, mada su i duge, sve zavisi kakva je emisija. Normalno na RTS-u ili nešto, ako je Šarenica ili neka ozbiljna emisija, da budemo adekvatno obučene, ili kad pevamo Starogradska ili tako. Bar ja sam tako se uvijek trudila i pošto izuzetno poštujem i cenim svoju publiku, uvijek sam voljela da imam nešto posebno na sceni, da budem scenski obučena, a privatno u životu, volim i sportski, trenerku koristim samo kad džogiram ili kad šetam, a ovako volim normalno i farmerice i sve dobuće. Hvala.